Ovde smo već neko vreme. Od prvih koraka na ulicama, prvih radosti, vožnje putevima koji vode u avanturu i uvek vraćaju kući. Ovde smo već neko vreme. Došli smo jer smo čuli priču o ljudima koji ne odustaju. Dočekalo nas je poštenje, ambicija, veština i predanost. Čuli smo priču. Ispričali smo priču. Ova priča je naša. Priča o nama. Zajedno. Mi ne dajemo prazna obećanja. Mi sanjamo lepotu, inovaciju i kvalitet. I radimo dok se snovi ne ostvare. Ovu priču svi znaju. Ovo je priča o poverenju. U svemu što smo zajedno prošli, videli smo tračak sutrašnjice. Biće to dobar dan.